Kada vam kažem, ja više od 20 godina sam se takmičio u trčanju. Počeo sam od polumaratona, maratona, pa onda ultramaratona, sve duže i duže staze. I onda sam završio kao i moj drug Aleksandar na najdužoj trci na svetu u New Yorku. Ja sam 2005. pobedio na toj trci. Ali ono što je najvažnije, osim pobede koje uvek prije, naravno, ali ono što je još važnije je da kroz sport sam upoznao mnogo divnih ljudi iz celog sveta i kroz sport to je jedno kvalitetno prijateljstvo, to ostaje, bavite se vrlo pozitivnim stvarima. Evo i ova trka mira koja nije takmičarskog karaktera, koja je u stvari promoviše mir i toleranciju u svetu. Imali smo predivnih iskustva, prošli smo svuda po svetu, sreli lepe ljude sa dobrim željama, sa nadom za neke, za bolju budućnost. Tako da, samo najpozitivnije iskustvo sporta. Evo, ja bih, ako mogu, da sugerišem mladim generacijama da se bave sportom, da će to da ih oplemeni. Ne moraju svi da postanu, i to je nemoguće da svi postanu prvaci sveta, ali će sport sigurno da im ulepša život i da budu srećni ljudi, a to ja mislim da je cilj svakog čoveka.